Ćao ljudi, Triki ovdje, dobrodošli u moj novi video. Današnji video je toliko specijalan da ne mogu čak da vam opišem koliko sam pre svega srećan. Zato što u današnjem videu ćete imati prilike da vidite jednog starog, zlatnog, svetskog reprezentativca i NBA igrača koji je imao dobru i bogatu karijeru u NBA-u. U pitanju je naš košarkaš Marko Jarić. Reprezentativac koji je pre svega obeležio moje detinjstvo, kojeg sam obožavao da gledam, od kojeg sam skidao sve fore i fazone i kojeg niste pre svega imali prilike da vidite u zadnjih ne znam ja koliko godina od kad je Batalio, tačnije, završio svoju NBA karijeru i generalnu košarkašku karijeru. Ljudi moji, Marko Jarić je čovjek koji je pristao da bude u mom videu, koji je podržao moj rad i koji podržava moj rad, tako da mi je ovo pre svega velika čast da imam jednu ovakvu legendu u svom videu. Ljudi moji, uživajte, danas ćemo igrati 1-1, sprema se također i Horse Challenge za sljedeći video, tako da, šta da vam kažem ljudi, zapratite Marka Jarića na Instagramu i uživajte u nastavku videa. Doveo sam starog reprezentativca, NBA zvezdu i jednog od mojih idola kad sam bio klinac. Ljudi moji, ni manje ni više nego, evo ga, prvo je dao koš, onda će se pojavi Marko Jarić. Marko, pre svega da se zahvalim što si deo ove ekipe u emisiji 1-1 sa Trikijem i hvala ti puno da se... E sad, pitat ću te opet, već sam te pitao, kaži mi koji te najbolji saigrač iz NBA-a? Da, Elton Brand. Jel se naučio najviše od njega stvari ili... Ne, imali smo jednostavno najbolji odnos, razumeli smo se najbolji video. Bravo, jel imaš neki omiljeni highlight iz karijere? Biraj! Puno. Biraj, jedan. Jel se nekog zakucu u facu? Iz NBA karijere ili... Generalno. Druga. To je to. Mislim da je sve rečeno ovim. Nema šta ljudi, mi ćemo danas da odigramo jedan basket lagani do 11. Čisto da pokažemo da bez sporta ne može da se živi, tako da ljudi moji, bavite se sportom. Pošto sam ja domaćin, ja uvijek tako, uvijek, gostu, koliki god da si ti. Ali ima neka, je li ima neka pravila ili sve to? Pa pravila, brate, družimo se, zezamo se. A ne, ima ono, jedan šut, ili? Da, jedan šut šansa, ono, fore, promašiš. A to, i ništa više, ništa više, trojke, dva, jedno, prolazi, to je to. Ajmo! Daj, nemoj da preteruješ, Jel si zagreo? A? Ja sam rođen zagreo. Dobro, samo ne vidim. A ovo je problem. A? Ovo je trojka. Ajde. Ovo je trojka, sve. Ajde. Nema. Kad se nešto zvrdi od mojih trikova. E to mi je Varda radio, čisto da znaš. On non-stop me provocirao. Uvijek je bio potpore. A da. Op. Oh, ajmo, jedan. Nema nase. Ajmo. Ajde. Nije loše ideje. Kako ne, dobro ideje. Zezan je. To je najbolje. Dobro ideje. Idi isprav. A kako mi je na sve? Si gledao nekaj tu? Si gledao nekaj 9-2? Da. Nego sad je teško, naš kako ipak. Igram ti sa profesionalnim košarkašem. Ja! Ajmo! Sad kao, smeram na levu stranu. To je ta mekana ruka. Ajmo! Nema šta ljudi, kad nosi kobijeve pati. Stav! Malo. To je lop, hvala, ja sam izbio. Fair play, nema šta. Za malo da triknem trikije. Ej, a čekam ja tu uvijek, to je ono isto, brate, samo me zamaniš. Da se pira, malo da pira. Ajmo. Dva. Koliko je? 3-2.
3-2 za njega. Aha. Simona! Raskinuli smo. Za tamo. 4-3-3. Ovo znaš šta, dve za redu, nema šanci. Misliš? Nik. Jau, pravo je! Pa nisi ti dao prvo, šta ćeš, aj tebi da vidim. Dao je. Nije dao? Dao je prvo. Nije, promaši. Prvo je bila trojka. Ajmo. Opa. Eda se! Opa. 5-4. Nema veze. Morao sam ga pustiti. Ne će! Kako je ušla ovo prošlo mi kroz ruku? Za malo, nikad bliže. 7-4, ajmo. Dobro, 7-4, ajmo. Dobio možeš ti da se vratiš profesionalno karijeru, a? A, ti se umorio malo? Sigurno. Sigurno. Moram da budem spreman na te skokove. Ajmo. Da. Jeste. Kako? Da, da. Traješ će pao plečku. Ajmo. Triki Riki. Ajmo. Posle sam Kiki Riki. Evo, daj mi novi nadimak, Marko. Triki Riki. 9-4. Ajmo! Da. Da. Se čuo? Se čuo? Ne mora da gledaš. Svaka čast. Ovo je čist dokaz da mi Marko nije bio pogrešan uzor. Tako da, idemo basket broj 2. Ajmo, gdje ovo snimaš? Pa si banana. Snimaš ovu bananu sada? Snimam. Sigurno? 100%. Ajmo, ajmo. Trash talk, ljudi, trash talk. Op. Ja mislim da svi pokuvamo kruče. Ajmo, Mare! Sigurno. Jedan šut si rekao. A nije otišao na koš! Jedan šut! Nije otišao na koš! To je pravilo, jedan šut! Ajde, moram da budam. Pošteno. Pošteno. Pošteno! Ajmo. Opet preko ruku. Ima, bolje ako pušti, pre ćeš dati. Da. To jest pre ćeš promišljati. Opet preko ruke, 2. Hop, i stajmo. Šta ti rekao sam, onda šutim broj. Za malo. Za malo. Treći. Ajde, to bi opet jedan rok sa 30. Meanwhile, 2-1. I sad ću opet da usiram. Ajmo. Bez zareda nema šanse. Standard nema relata. Bez zareda nema šanse. 4-2, ajmo. Jao! Ajmo, Mare! 4-4 sva.
20 metara. Kod ime je Lillard. A ne vredi, znaš šta for? Za malo ljubi banan. Ja, ako trenem, dici ćeš me vrati na pintu. Sigurnije mi da šut. 4-3, ajmo. Skočimo za koš. Koliko je? 5-4. Znači, ja trebam da skačem više. 5-4. Ti ima... Aha, ja sam jer računam da on ima 3. E, ja ne lažem. Nema pojente. Ajmo. Ajmo. Da li je moguće? 7 tekniš. Ajde, bar da kad spojim ova dva basket imam 11. Koliko mi fali ovdje ljudi, još 3 pojene. Ajde, mare. Stavno nuk. Sve okej. Nikakav problem. Ajmo. To ne skače nije mi. Da li je moguće? Ti sjedeš mi koji je sve dao. Sve dao. Ajmo, samo moram. Samo moram skočiti. Šta god da bi. Sad je 10-4. Voli ga koš, voli ga obruč. Mare, svaka čast, svaka čast. Hvala ti puno što si bio deo ove priče. Ljudi moji, zapratite obavezno Marka na Instagramu. Moram da mu podignemo te followere. Mada, znam da to ništa ne znači, ali ono bez obzira na sve. Sve samo, to je bio Marko Jarić, naš stari reprezentativac, član NBA-a, Clippers Minnesota. Ubijaš neki. Hvala. Ubijaš neki, ne znam. Ljudi, to je bilo to. Vidimo se u nekom drugom klipu. Ćao.